Vode ni pa pored mene masa, sve se vrti, ja lucam. Ovo nisu zabranili i oni misli telefon ko ja. E, ljudi, ispomni telefon danas, jesi vidio? Gledajte, dobio sam novi dezen na telefonu. Gledaj. I onda, poletio, si vidi da je slomio? Slomio sam ga, bukvalno, gledao. Slomio sam iPhone 13! Znači, idemo kliperi. Baka prasio slomio iPhone 13. Čekaj da stavim i thumbnail. Najče sam ja. E sad, kažu ljudi, pa što ne nosiš masku? Pa ljudi, bogati ljudi ne nose masku zato što mi kupujemo telefon, zato što je lep. I hoćemo da ostane ovako lep. Kad stavi masku, izgleda ružno i nije mini više, nego ima masku i onda nije praktičan za upotrebu i za korišćenje. I onda, ako se slomi, kupimo nov. Vrlo prosto. Ali slomio se zadnji deo, koga boli kurac. Nije mi ekran na zadnjem delu. Na zadnjem delu ništa ne radim, tako da je nebitno što se slomio tehnički.